Glumački par Dragica Živković-Krstić i Jovan Krstić se rado vraćaju u Pirot. Ljubav prema gradu, glumi i deci je razlog što su se ponovo u okviru Pirotskog leta družili sa najmlađima u našem gradu. Ovoga puta odigrali su dečiju predstavu Vreme za bajku. Dobra energija koju su uspostavili sa najmlađom publikom rasterala je oblake i kišu koja je pretila da pokvari zabavu. Mi se već dugo bavimo inače ovim zanatom glumačkim, a i glumačko-dečijim. Radovima se bavimo, tako da je gužva uvek postoji. Kad je lepo vreme, kad su ljudi lepo raspoloženi, da dođu na još lepšu predstavu i da svi uživamo u tome i da odemo sa predstave uvek ozareni i razdragani. Decu ne možete da prevarite tako lako. Ako im se nešto ne dopadne, ako im je malo dosadno, počne da se meškolje i to je to. Dok odrasla publika, onako kulturna, zna to lepo da odgleda i kurtozno da ode sa predstave. Ko dece to ne može? Ili je ono to ili to nije to. Prošle godine sa decom Pirota ovaj glumački par se družio pod nazivom Momčilovog grada, što je tom druženju dalo posebnu draž, kaže Krstić, ali dodaje da poseban šmek ima nova scena i prostor za kulturna dešavanja u dvorištu arhiva. Čini mi se da je sad sa ovim novim prostorom Pirot, Piroćanci, Piroćanke, Piroćančići, dobili jedan stvarno prelep prostor, multifunkcionalan, znači i za predstave, i za koncerte, i praktično za sve što se poželi i da se razvije mašta i da se ovaj prostor, evo tako, koristi stalno, dok je lepo vreme i tako to. Ovo je samo jedan u nizu dečjih programa u okviru ovogodišnjeg Pirotskog leta. Sledi mjuzikal za decu Maštošumske pitalice, ali još mnogo toga interesantnog. Očekujemo također da ima dosta dece. 2. augusta imamo mađioničare, 3. i 4. još dve predstave za decu, tako da mislim da deca zaista mogu da budu zadovoljna. Također da kažem, u slučaju kiša, ako bude kiša, da znaju roditelji da dovedu decu u Dom kulture. Znači, ako pada kiša tu nekih 15-20 minuta pre predstave, imamo mogućnost da se prebacimo u Domu kulture kad su ove dečije predstave u pitanju. E sad, kad su koncerti u pitanju, tu već zaista nemamo mogućnost, kad počne kiša, tu smo u problemima. Sve predstave i programi za decu do kraja manifestacije održavaće se na maloj sceni u dvorištu Istorijskog arhiva.